Znaczy się mówię. Czy się mówię? Nie? Nic, dobra. Nie mi kupi. Brat. Test jest taki brat. Strach. A? A no, to ja zrobiłem na komfort zone. Ja sam ovdje od osnivanja udruženja. Pre zvaničnog osnivanja, od prvih pokupljanja, već smo došli preko... Mi smo se znali ranije i radili posao zajedno, pa... Pa bilo... Ono, prvo pokupljanje su dolako ljudi. A ti si taj, da? I sve sam... Tada sam... Ja izlazio na igru. I ono, samo night game svaku... Ajde samo ako ima neko ne razume termin, night game, day game, pua i tako dalje. Neko mi to nije jasno, ti termin. Ja znam sam night game, day game, to se svi su znam. Pua, pigano, trudi se pričati jezikom. Znaš te, kaša je bilo. Da, pika pa, umetnici zavođenje muvanje i to. Da, da, to je. Evo, izvijem sam u night game svake nedelje. Ali sam nekim društvom koje nije bilo u tom fazonu, koje me nije podržavalo i koji su bili kao, brate, nemoj to da radiš za Blaze-a nama, pa ajde, pa kasnije ćemo, pa... Orta koji fazno se sat vremena, sat i po vremena se odlučio da će da priđe devojci. Na kraju godine, naravno. Ali, to je po društvu i gdje on kao, i gdje ja svu svoju energiju ulažem u to da zapravo prilazim, da radim nešto, da pored tog lošeg iskustva, pored tog tih ljudi koji me ne podržavaju, da ipak radim ovo, jer sam video na internetu da ima to, da je mnogo gotivno i da ljudi to cool rade i imaju super rezultate. E sad, stvar koja se promenila najviše jeste što poznajem ove ljude i što izlazim sa njima i što sam mnogo opušteniji i sad mi je prilazak gledajući ovo. E, dobra, e, čao, nema nikakvog straha, nema ništa. E, mi je onako konkretni rezultat, ali najviše je u tom shiftu da ja izlazim, ja biram devojke s kojima želim da budem i jednostavno, ja sam prišao, ja imam izbora. Imam izbora i biram. Da li ću da budem sa njom, da li ću da spavam. Jedna stvar koja mi je ovdje oduševila jeste kod mene da sad počne da odbijam devojke. Što bi pre fazom godinu dala, mus, mogu na seks, idem seks, mus. A sad ako... Pazi, pa nije mi nešto gotivna, nemamo hemiju, pa hemija, ono kao, nije za mene, nije nam suđeno, nismo dobri zajedno. I to mi je ono kao, skoro jedan sam to krenuo, wow. Ja sam zapravo odbio devojku. Te mi kao, e, pa mogli bi da se, e, ne bi, nešto mi nisi joj nisam. Što je kada pričam? Hvala se. Volimo crvenje, tako. Božo. Crvena ljubav. Crvena ljubav, strast. Sting. Make it your reality.
to im htio da kažem. Ja sam krenuo da izlazim i krenuo ja vidim devojku, krene srčka, nema šanse, ono blokira šta da kaže, pa kako će reagovati, pa šta se de... I ne priđem. I dođe sledeće, ja i dalje ono u svojoj glavi i ne... I tako treba mi pola sata, sat da ja pričam jednoj devojci. Ne zato što nema devojka pa mi se sviđaju, ne zato što žurim negde, ne zato što cenim da je loša situacija, nego zato što imam ja svoje strahove i svoje sranje koje imam u sebi, koje mi ne dozvoljavaju. I ne zato što ne želim da priđem, nego jednostavno blokiram. I onda kada priđem, ostavno, naravno ispušim ga i osetim ono, lakšanje. I tako krenem ja, prilazim, i vidim vremenom kako sve manje vremena mi treba da priđem devojci, sve manje je vremena između devojaka, i sve više sam ono, sve više na samopouzdanja, sve više se otvaram, izađem s ortacima, prilazimo, pa priđem jednoj, pa priđem drugoj, i onda, shvatim da tek onda, zapravo krećem da učim. Tek onda krećem da ove stvari koje sam ovde naučio, koje sam video na internetu, koje su mi se dešavale, sve nešto što sam imao kao logična znanja, kao priđi, budi fizikalan, ima, drži eye contact, pričaj glasnije, šta god, stani ispred nje, zaustavi je prvo, pa onda kreni da pričaš. Tek onda, tek kad sam ja prošao sve svoje strahove, tek onda su krenuli da mi se radi kao, pa čekaj, korisnije bi ti bilo da imaš eye contact. I uradim to, promenim kod sebe, kao, vidiš, ta nije išla dobra interakcija, nisi je zaustavio na vreme. Korisnije bi ti bilo da je zaustaviš na vreme. Na kraju, okej, zaustavim na vreme. Pa kaže, okej, nije ti bilo, to je bilo dobro, krenulo je da priča, ali korisnije bilo da pričate o nekim dubljim temama. I tek onda kreće da ide ono što mi je korisnije, da ja koristim za sebe i da jednostavno svaki neuspeh, svako iskušavanje, svaki put kad se ne desi ništa, vidim kao priliku da naučim nešto. Ali to nisam mogao u ovoj situaciji, jer sam onda bio preokupiran sa sobom u fazonu, prešao sam strah, ono da super je, ja sam car, prišao sam. A sad mi kao, okej, prišao sam, mogu da prilazim, nije mi problem da prilazim. A čekaj, ajde da taj prilazak bude uspešan. Čekaj da odaberem pravo devojku koju ću da prilazim. Ajde da uradim ovo, ajde da promenim. Da promijenim jednu stvar, da promijenim drugu stvar. I tu dođe na drugu fazu. Što kaže, eksperimentisam. To sam čuo. Neke jako dobre savjete od ljudi kojima su jako dobro funkcionisale te stvari, koje meni nisu uopšte funkcionisale. Znači, neko uradi to na taj način, njemu vrhunski funkcioniše, meni je nešto. Onda uzmem za istu stvar, pitam nekog drugog, radi na drugačiji način, probam to njegov, opet ne funkcioniše. Probam treću stvar, ona opet ne funkcioniše. Prvo četvrtu stvar, nešto izmešam, nešto ubacim svoje, izmešam ovo sve što sam čuo, što ono funkcioniše vrhunski. Ja sam napravio nešto svoje, što za mene funkcioniše. Ja sam tu eksperimentisao, prišao sam dosta devojaka, isprobao sam ono što mi recimo Kopra rekao, probao sam ono što mi Aleksa rekao, probao sam ono što mi Tiga rekao, i onda sam ja smislio nešto svoje,
povezano sa tim, povezano nešto njegovo. I napravio nešto što meni funkcioniše i što radiš tako kao, e, super, ovo što tako je. I onda kreneš na drugu stvar. Sad, ove faze se stalno smenjuju. Sad kada prilazim, kada mi je bio problem da prilazim, ovdje mi je to, e, čekaj sad da priđem. Ok, priđem. Čekaj sad da eksperimentišem, da probam da to uspem, da dođem do broja. Eksperimentišem. Dođem do broja, eko. Čekaj, šta sad radit? Kako sad, šta poslati poruku, kad poslati, kad uraditi nešto, kad zvati, da li poslati poruku, da li zvati. I onako dobijem jedan broj u mjesec dana, pola mjeseca, dve nedelje dobijem jedan broj. Nešto ne mogu da eksperimentišem sa tom količinom. Dobijem jedan broj, sad u prilike dobijem jedno 3-4 broja nedeljno. Sad mogu da eksperimentišem. I sad sam napravio nešto svoje što mi funkcioniše za broje. Sad recimo tu fazu sam prošao, ok, sad da vidim kako da od tih brojeva, kada one već komuniciraju, da idem na date. I tako se do nekog dela gdje vi želite da budete i stalno možete to da vrtite. I uvek ima nešto novo. Uvek ima nešto novo, budete ono kao, imate dosta devojaka, čekaj da imam trojku, čekaj da imam konstantne trojke, ajde da uradimo ovo. I ovo je stvar ličnog razvoja, stvar u ovome, je što ne mora samo na njem da se koristi. Koristi se na bilo šta gde se razvijete, bilo te, gdje nešto novo radite, gdje probijete neku comfort zonu, ide manje više ovako. Uvijek ste ono na početku, strah vas je, udara, emocije koje su vam ono velike. Ja kad sam krenuo brojeve da dobio, zonu trebalo mi je pola sata da sam jednu poruku. Pa razmišljam, pa možda to, pa možda ovo drugo, pa možda ovo... Pogotovo nešto što nema konkretno pravila, kao što je većina stvari u životu, pogotovo u gameu. Nema konkretnih pravila, nema ono, uradiš A, dobiješ B, uradiš C, dobiješ D. Ne, ono kao, uradiš ovo, možda će kod jedne ribe uspjeti, kod druge neće, kod treće hoće. I svako, ono, kad uradiš to, i dobiješ većinu, to je što ono tako. 90% dobiješ kao te jedne rezultate. Aha, cool, to funkcioniše 90%. Cool, tako ću da radim. Možda ću da napravim neke situacije i tako. E sad, pretpostavljam da je ovo pristup bilo ovako kad je krenuo public speaking. Kad je krenuo ovdje da priča, da drži predavanje, pa bilo što je priča. Baš neprijatno, kao ne znaš šta da radiš i... Sad su ti postalo mnogo bolje predavanja. Pa da, i od početku su normalno, s njenim organizacijama i sve ovo, tako da. E, si bio ono, pod tenzijom i kao, nije ti realnost da stojiš ovdje da držiš predavanje i nisi bio, sigurno nisi bio toliko fokusiran na ono, šta pričaš, kako to da nam preneseš, kako to da bude, kako to najbolje mi da skapiramo. A više si bio ono kao, čekaj u svojoj glavi, noć čekaj, treba to i to da kažem, to i... Sad si... Sad je mnogo više usiranjice na sebe, nego na vas, nisam imao praktično. Fokusira na sebe, fokusira na druge. Fokusira na to kako devojka reaguje, šta kod sebe da promenim. Nešto me ne gleda, čekaj, eye contact možda nisam dobro. A može i u setu, a može i da bude ono malo duže. Što kaže, kada ste u ovom, onda možete da kalibrišete. Probably will talk.